A evo, ja sam bio na liturgiji. Ne? Ja hoću na liturgiju, razumiju? A to su oni naši liturgijski aranžmani, razumiju? To ono, na pol liturgije dođeš ili pred kraj, našteluješ da putir izađe, kad ti uđeš, je tako, da ne bi mnogo stajao, nego ono dohodaš, razumiješ? Dohodaš pa taman, uredi, ili ako insistiraš baš prvi da se pričestiš zbog onih psihopatoloških razloga i kako si se pričestio, odmah si kuće otišao. I ti si krenuo za Gospodine, tako? Bolje da nisi ustajao to jutro.